Marko! Anita i Marko su po tršci. Dajem te samo kasi po tršci jedno. Ja prvi po tršci šeste sezone zadruge. A Mića hoće da obrazloži. Pa zato što sam... Ja, 5000 poruka sam dobio od njihovi fanova. Neka, hvala Bogu. Oni slave se, znaš. Hvala Bogu. Prije to napravo. Ana Spasović je neko ko je i tekako u zadnje vrijeme u dobrim odnosima sa Markom i druže se. Vidim da im je lijepo. To se vidi. Vidim ko priča. Međutim, očito da je priča između Anite... Marko da ne želi... Zapravo, Marko da želi da prekne odnose sve sa Anitom. Ja ne mislim da on želi. Ovo mi to uradio. Čao prijatelj Vređena, ne, on to nikad nije uradio. On je samo ljut na nju, strašno ljut na nju. Ima pravo da ona je uradila stvari koje su uradili jako loše. Međutim, Marko zna se kao njoj pričat će ja s tobom kasnije. Da, on zna, neće da priča. Da. Ali mislim da Marko, mislim da će i tekako priča u izolaciji biti interesantna. Mislim da je to jedna priča koja će vući cijeli realiti, to smo ubeđeni životom, znači da će biti priča od starta do kraja. Biće neko, evo opet sad je priča bila šta ona, kako, znači jednostavno ona je rođena da bude neko trenutku. Ne, peco, izvini. I rođena da, ona je rođena da svojom glupošću, kako neko misli, izbitira ostale i nekim potezima koje radi, koji su podli i bezobrazni, tako misli ljudi koji nju ne vole da to radi namjerno. Ja mislim da ona sve to radi jer želi jednu priču, želi i janje i pare. Zapravo, i pare, ona želi i slavu, i jare i pare, ona želi i popularnost i slavu, a želi i Marka. Ako je Marko bio njena priča za neku kartu da uđe u neku javnu diskusiju, raspravu, to je postavlja, stan malo molite, Jelena, stan malo, poslije kontačka. A sada mislim da ona zaista želi Marka, da je stalo do Marka i da je krivo... Njena želja žarka je da... Ima Marka. Ima Marka. Da. A Markova je... jaka želja da to ispuni svoju, ali tako da bit će tu interesantna priča, normalna priča. Više, molim vas! A Marko je rekao malo prije jednu rečenicu koju sam ja dobro sašao. Koja će ostati u analima. Rekao ovako, znao sam ja to, nek sam namjerno čutao i nisam htio da je poljubim, jer sam čekao da vidim da ima neke dokaze da bi to bilo tako. Tako da su to stvari koje su jako bitne. Ljubav je najlepša kad se sluti. Da. I samo da kažem jednu stvar, ja sam neko ko i tekako kapira ovu priču, i tekako reality neko gdje ulazim ja da poštujem reality te priče, tako ja znam da vi pojedinci mislite da ovo ovako, onako da imate svoje priče, vi kad budete vođe, vi postavljate svoje favorite za te stvari, svoje priče dajte za pravo, ja sam sebi dao za pravo. Ja sam sebi dao za pravo da stavim njih dvoje za potrčke, jer smatram da ova priča je jako bitna, a vi ako mislite da nije... Dola, gledaj. Mićo, nikome ne fenta 5%. Pa polako, ima ko piše tamo to. Ima ko piše to. Ja koštam. Tako da su... Lepo Mići, ostavi mu amanet Zadru. Zašto da ne? Ne treba ni voditelj, ni niko jebenki sunce. Hvala gospodine Golubović, što imate tako lijepo mišljenje, meni što me cijelite tako. Hvala. Biće ovdje moj spomenik. Biće ovdje moj spomenik i tekako, ništa ne brinite. Nadam se da ću ja po redu prije svi u vas da odijem tamo gdje treba i nadam se da ćete kranjati se ovdje, meni kao bit će dobar dan kako ste. I mislim da će se obraćati, bit će rečeno, idite kod lijepog, bit će pa se obratite šta treba da dobijete. Da li novac, da li pokoj, da li... Idite kod lijepog, bit će pa se obratite, možda ćete dobiti nešto tako. I palit ćete svijeća na taj dan. Smatram da ćete paliti svijeća na taj dan u znak poštovanja. I stvari koje ste odavljali. Šta to je normalno, šta je problem, šta? Ja govorim realne stvari. Da, ja trebam da odem prije vas. Mnogo prije vas, šta je problem, ne vidim šta. Više ljudi, molim vas! Se planirati to životu, vi ovdje hoćeš da nas saraniš. Tako da. Nada se da ćete... Ja ne znam koliko je moj vek trajan i koliko će ovaj moj život da traje. Ja samo kažem ono... Ako još 5 godina planiramo. Ja samo kažem ono što treba da bude. Ja sam uvijek da će bude tako. Ja želim da bude tako. Tako vam da... Mislim, ako vam ja svetan kao živ, mislim da će vas moja bista dotući kao mrtvog. Tako da ćete riknuti od muke i bola. Durmić, ajde se vratimo. Ali tako je kako je. Ok, ajde mi ću se vratimo na... Tako je kako je. Tako, dragi zdrugari. Tako vam je, kako vam je. Lepi Mića, da izbisi trag iz ove priče, tako da znate. Jedna od... A što se tiče
Jedna od novih stavki i novih pravila je da vođa spava jeste. Na sivom krevetu. Vođa, i... a neko, a omiljena ne mora da spava. Tako. A može. A može. Tako je da će izabrati koga ko neće spavati u krevetu sa mnom, jer ja imam 63 godine i prvo ja ne bi spavao ni sa kim da imam milion kazni, tako da, izvinite, tako, hvala lijepa, izvolite vi spavati, ne. I zabraću meni ovu osobu, malu Aleksandru Momčilović, koja će da bude tu sjed pored mene, koja će biti... Ja ne znam šta je... Ja ne znam šta je smiješno.